Novu godinu dočekujemo sa merama kriznog štaba koje su važile i prethodnih nedelja, ali će prodavnice, marketi, pošte i banke raditi u izmenjenom režimu. Prvi dan nove 2022. godine je neradni, kao i 7. januar, prvi dan Božića. Odeljenje opšte medicine i specijalističke službe po svim ambulantama radit će skraćenim radnim vremenom u petak 31. decembra i četvrtak 6. januara 2022. godine i to od 7 do 17 časova, a smena je u podne. COVID ambulanta prati rad primarne službe dok vakcinalni punkt 31. decembra kao i 6. januara naredne godine radit će od 8 do 12 časova. Prazničnim danima 1., 3. i 7. januara dežurna će biti odeljenja opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima od 8 do 14 časova, dok će tih datuma biti dežurna i pedijatrija u Staroj Pazovi. Opšta praksa u nedjelju 2. januara radi i dežura u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima od 8 do 12, dok pedijatrija tog dana neće raditi. COVID ambulanta radi prazničnim datumima 1., 2., 3. i 7. januara od 7 do 13 časova. Vakcinalni punkt neće raditi tokom praznika. Hitna služba je dežurna 24 časa. U subotu 1. januara prodavnice će biti zatvorene, dok će u nedjelju 2. januara sve prodavnice imati redovno radno vreme. Na badnje veče 6. januara prodavnice će raditi skraćeno do 18 časova, dok će Božić 7. januar biti neradan dan. Javno-komunalno preduzeće Čistoća tokom novogodišnjeg vikenda neće odnositi smeće kao i u ponedeljak 3. januara, dok će sahrane obavljati od ponedeljka. Vodovod i kanalizacija Stara Pazova neće raditi 1., 2. i 3. januara 2022. godine, a sve eventualne kvarove građani mogu prijaviti na 310-330. Škole u Staropazovačkoj opštini ne rade jer je u toku zimski raspust, a novogodišnji raspust važi i za predškolske ustanove. Saobraćeno preduzeće Lasta Srem 1., 2. i 3. januara putnike će prevoziti po nedeljnom rasporedu polazaka autobusa. Narodna biblioteka Dositej Obradović sa svojim ograncima radit će 31. decembra skraćeno do 13 časova, dok je prvi radni dan u novoj godini, utorak 4. januar 2022. godine. Većina banaka u Staropazovačkoj opštini svoje filijale otvorit će ponovo utorak 4. januara 2022. godine, dok će 31. decembra raditi skraćeno do 13 časova.